Šta za vas znači ime Petra Rakića? Petar Rakić je jedan divan muzičar, ali pre svega veliki čovek. Dakle, bez njega Crkuti ne bi zapevali punim glasom i mnogi ne bi odabrali muziku za svoj životni poziv. On je stvarno divan čovek. Rakić, institucija. Svi ga mnogo volimo i poštujemo. Kada kažemo kultura, to je odmah asocijacija na Rakića za ovaj grad. Sećamo na prošle vremena, eto, na Viru i kroz priču Dragiše Mrkića i Nenad Divića i Bobora Avramovića, ali evo, kao, ajde, inicijator i tog Big Band 80-ih i naravno mnogo toga što se posle toga izdešavalo. Da čujem sad tvoju ocenu i sama ideja kako je potekla da se rodi tako nešto, ali i ocena onoga što je taj Big Band pružao, a i ove mlađe kolege koje si ti tako vešto nam uvukao. I ja nisam bio svestan i mislim da ni oni nisu bili svesni, ali evo tek sad vidimo jedan takav entuzijazam, to se više, ja mislim, za neće da se pojavi. Oni, to je, mislim, taj rock entuzijazam, to je rock and roll je žive, a onda imali smo taj i rock fest i sve to, i onda 89. prvi jazz festival, otvorili smo jazz festival, platio sam, sećam se da sam platio ta dva aranžmana od Ladislava Fridija, bilo je 300 marka, po 150 maraka sam platio dva. Da, ali je pod uslov, ja sam postavio uslov, nema problema, mi ćemo da vam platimo, jer on je, ti su aranžmani već prodati radio televiziji Zagreba, ali smo mi kupili kopije i mi smo svirali ta dva aranžmana Južni vjetar i onda smo mi to svirali i uslov je bio da on dođe da svira sa nama kao solista, a u stvari je došao posle sa Mikanovim kvintetom, gde je u stvari i sa njima svirao i sa nama, i onda je te godine došao iz Graca, je došao jedan Ljuba, je došao sa ovima, i eto, to je u stvari taj prvi festival, znači Big Band je sa 89. godine otvorio taj festival. Kad pričamo o džezu, Petar Rakić je vršnjak mitrovačkog džeza. Krajem 40. godina i preživao je, to je bila hrabra muzika, ona je bila prokažena. I ko je najviše profitirao u Mitrovici od jednog pitanja slavnog Bubiše Simića, Vojislava Bubiše Simića, čuvenog dirigenta Big Banda RTS-a. Kada je negde bio blizu druga Tita, pitao ga je li tačno da ne volite džez. Kada je dobio odrečen odgovor, bila je pobeda džez diplomatije. I od te džez diplomatije Petar Rakić je najviše profitirao u Kosovskoj Mitrovici.
jer je muzika bila dozvoljena i Petar Rakić je mogao da se razmahne. Što se nas tiče i mene, znači najviše oko tog, oko big benda koji je radio tih 10 godina i oko jazz festivala. Što je rekao Boba, ne znam. Big bandu konkretno? Koja je bila tvoja uloga? Ja sam bio trombonista u big bandu. I o 6 godina. Od 83. do zadnjeg festivala, 89. Zapravo do zadnjeg nastupa, jer 89. posle tog nastupa, oktobra 89. koji je bio internacionalni festival ovdje u Mitrovici, ali pod drugim imenom, kao Mitrovički, tada Titovo Mitrovički jazz festival, bend se raspao, to je bio zadnji nastup, znači. Multietnički je bio i rasturili su se, Bože moj, ali smo ga reaktivirali 2003. godine pod drugim imenom i to je, evo, hvala Bogu, stao na svoje noge odavno, ide kako smo mi zamislili. Maja smo negde osnovali udruženje muzičara sa sedištem ovde u Bivapu, a već smo juna imali taj festival koji prvi nije bio internacionalni, drugi već dolaskom Clean Head Phila i ovoga Aquan Royana kreće internacionalni, to traje i nadamo se trajati još puno godina. Pera je direktor tog festivala, svi smo bili srećni kad se on vratio 2004. Odmah je zaživeo taj kulturni život, taj deo koji on prati. Smatram da je Petar Rakić jedna izuzetna muzička persona koja svoje delovanje ispunjava na jako širokom muzičkom prostoru. Taj prostor obuhvata izvođaštvo, naravno, gde je Petar kao gitarista vrlo zapažen i važan činilac muzičkog života naše sredine, pogotovo što se tiče džeza, improvizacije i ostalih srodnih muzika. Kao edukator, Petar radi sa decom svih uzrasta i uliva im na svoj jedan neposredan način ljubav prema muzici i mislim da im služi kao inspiracija i kao vodič kroz muziku i kroz život. Kao organizator festivala, značajan je njegov doprinos festivalu dečje muzike, horskih susreta i North City Jazz Blues festivala, na kojem sam imao prilike više puta da nastupam, čak jednom i sa Perom u Duu, i to mi je jedan od omiljenih koncerata uopšte sa festivalu u Kosovskoj Mitrovici. Mislim da je sve o svemu Pera neprocenjiv u muzičkom životu naše sredine, u Kosovskoj Mitrovici i u Srbiji uopšte. Kad je Big Band prestao od svih ovih okolnosti koje su se desile da radi, on je to pretočio na hor. Koliko je to snaga i koliko je to volje, koliko je to entuzijazam ako se u horu, recimo, svakih godina ili svakih šest meseci menja, recimo, 30 ili 40% članova. Znači, sve to treba iznova animirati, dati im volju, ohrabriti ih, prođi kroz sve to, grupisati, sinhronizovati ih i da sve to, kad bude javno eksponirano, da liči ili da zvuči i onda to predstavlja zaista jednu veliku stvar. Ono što me uvek fasciniralo kod gospodina Rakića je njegov istančan muzički ukus. Njegova želja da se bavi harmonijom, da ide u dubinu kad je u pitanju muzička teorija. Njegov pedagoški rad i sposobnost da prepozna velike talente, sposobnost da čuje muziku na specifičan način i njegova duhovnost, njegovo bavljenje našom muzikom, pravoslavnim horom, njegovo verovanje u Boga, ono što je neophodno za jednog umetnika. 1, 2, 3 i sad nam dođe uvod, pa druga strofa, isto pevate ovu formu, pa dolazi treća strofa. Pazite, ovo je još sporo, još smo u radnom tempu, ali za sad je dobro. Samo akcentujte i slušajte me. Pevano, ali da studijem... Ajde, čao. Zaustavi se za trenutak. Dobro večer. Koliko dugo si već u crkvenom koru i pre svega tvoje mišljenje o Petru Rakiću? Pa,
Već sam tu 5 godina, 5 godina kako pevam. Za tih 5 godina sam stvarno doživjela procvat što se tiče mojih vokalnih mogućnosti i što se tiče nekog mog karaktera i opšte života. O tata Petru imam da kažem stvarno, ne znam, samo najbolje. Ja kažem da je on kod ljudi od uvek ono, iz njih izvlači ono najbolje što imaju u sebi. Mislim da nas je zadužio ne samo moja generacija i ona naredna, nego bit će to, ne znam, ostaće njegov rad da se pamti i narednih, ne znam, minimum 50 godina. Što se njega tiče, najmanje što mogu ljudi da urade jeste da mu naprave jednu bistu u gradu da, ili ulica da nosi njegovo ime, šta god je li stvarno zaslužio. Dobroveče. Evo mi iščekujemo sve one koji pomalo kasne na probu. Moram da vas priupitam nešto kada je ličnost i delo Petra Rakića u pitanju. Koliko ga cenite, koliko ga volite, koliko ga poštujete i da li je strog na probama? Previše, normalno da je strog. On je izvanredan profesor, pedagog, nastavnik, profesor, čovek pre svega. Čovek koji je u ovaj grad uneo dosta kulturi, dosta novih kulturnih manifestacija, poput džezi, bluza, cvrkuta. Čovek koji je izvanredan profesor gitare, što moram da spomenem, mnogo mi je drago da sam bila njegov učenik. Je li strog na probu? Jeste, zna da bude, ali isto tako zna posle probe da se našali sa svima nama i mnogo je drag čovek. Pa evo već koliko pevam u horu, čitavih 5 godina, spoznala sam neke stvari koje ranije nisam znala. To je pre svega ljubav prema muzici, pre svega prema duhovnoj muzici, prema crkvi, prema Bogu. I on nekim svojim delima i svojim primjerima pokušava da u nas usadi baš takvu ljubav. Petar Rakić nije nama samo dirigent, on je nama i roditelj još jedan, a i pre svega prijatelj. Prijatelj koji ima izvanrednu energiju koju prenosi svima nama, kao da je dečak od 12 godina. Pored toga što je veliki stručnjak, što su već moje drugarice i koleginice iz hora rekle, on je i pre svega dobar čovek. Čovek koji je baš onako brižan, jer eto, kada pevamo liturgiju u leti, ume da bude vrlo toplo nama i on uzme svoj peški pa nas hladi sve, od prvog do poslednjeg, a zimi nam daje svoje rukavice i baš je onako, ima ljubav za sve nas. Baš. Spremite, znaš li, ovo je Srbija, i onda ću ja da objašnjavam, ono i idemo. Da? Ne breće, idite. Amazonke, kasnite. Predavanja. Na predavanje ovako skupno ne idete, ili na žurku idete. A posle predavanja. Ajde, višite na svoje mjesto. Znači, samo da vam objasnim, znači 8 taktova uvod imate, 8 svira orkestar, 8 taktova svira orkestar i mi pevamo, to znate, oni sviraju. Dakle, ovde se odvijaju probe crkvenog hora u zgradi tehničke škole. Da, to je od samog početka, ono, kad smo krenuli u severni deo ovde, tehnička škola nam je ustupila ovu učionicu i tamo im ima jedan plakar gde drži note, garderobu i sve ostalo što mi je potrebno za rad. Koliko inače članova broji crkveni hor? Pa sa ovom generacijom koju primam u horu, a svake godine primam, jer imam i odlazak, recimo, na studije. Ako mi ode, recimo, 6 njih, ja primam 12, ako je petoro ode, ja primam 10, 12, to, i to, sad sam pomerio granicu, nije više od 6. od 7. razreda, 8. pa onda srednja škola, nego sam čak pomerio od 5. razreda. Zašto? Zato što
obično kad dođem ono šesti razred, ja ne mogu, ja igram odbojku i moram da idem na engleski, moram da idem na francuski, a u peti razred ja ćapim ga i kažem mu da dođeš da pevaš u hor i onda mi polako dolaze u peti razred, onda uđe u mašinu horsko poslanik, ide jednik igra i košarku i sve to, ali uvijek nađem vremena i za hor. Ima i onih koji su od osnivanja bukvalno hora od pred 22 godine, tako kako prisutni. Kako da ne. Pa evo i s tim entuzijazmom dolaze na probe redovno. Pa jeste. Oni tu stoju, to je ono što kažem ja, u horu te sede glave kod muških, a i kod ženskih, to je mudrost hora i princip hora, jer kad vide mlađi kako se oni ophode prema horu, onda moraju jednostavno to je jedan, kažem, kodeks ponašanja u horu i moral hora i principijelnost hora, jer bez obzira na neki talenat, neki muzički talenat, mora da se radi, pogotovo sa takvom jednom postavom kao što je horska postava od 40 ili 50 članova, a uvek imamo da upevavamo neke mlađe, znači to treba ipak izdržati, dosta je teško, ali to obstaje već 23, 24 godine. Ali hor crkveni u Kosovskoj Mitrovici postoje i ranije, tako mnogo? Mnogo ranije, pa evo sad ćemo da prošetamo do jedne slike gde ćemo da vidimo da ide. Ja nisam ni znao to, ja sam imao tu sliku i to mi je dao jedan moj školski drug, u stvari njegova majka, kaže evo da vidiš Perice kako su ranije naši stari ono. I ja na toj slici vidim svog oca i svog strica. Aha, i gro porodice starih iz Kosovske Mitrovice, ne znam, Apostolovića, Mijatovića, i to je ova u stvari slika ovde. Evo mi ga otac ovde svira gitaru, ovde. Evo mi ga stric ovde, ta garderoba, evo kontrabas, verovatno tamburica neka, to je evo Banjska, verovatno su pevali u liturgiji u Banjskoj i posle toga su ostali na izgled, evo tu je orkestar i ovo. Ovde sam postavio ovaj plakat, to je 1995. godine gde smo mi slavili petogodišnicu rada. Sa 91. godine, 95. ja ne znam da je to bilo 5 godina, ali mi smo to, tako smo, pošto je trebalo to da se isfinansira i mi smo rekli da je to petogodišnica duhovne umetničke muzike i evo to su u stvari, ovo su slike sa tog koncerta, ove dve, ovde su ti stari planegove, prva nam je ovo. A mesto dešavanja biblioteka starih materijala. Da. A ovo je slika na 1896. 1996. godina, 100 godišnjica našeg hrama. To je jedina naša slika. Evo, pogledajte, to je jedna hrama Svetog Save, veličanstvena slika gde smo mi imali jednu izvanrednu akademiju. Ovo je, da kažem, ovo smo posle jednog gostovanja našeg u Mađarskoj. Mi smo snimili jedan album i na samom albumu, u stvari na CD-u je naša crkva, normalno sad ona je u žici, pošto dole više ne pevamo, ona je sad ograđena i tako, i naš hram ovde. A ovo ovde je repertoaru i Mokranjac i sve ono, moja malenkost je toliko godina radeći hor, gledajući u partiture Mokranjčeve i sve, učeći od velikih tih horskih kompozitora i horskih onih aranžera koji su pisali i tu je i na repertoaru ono što mi recimo pevamo za na bogosluženju. Tu je onaj tropar svetom, to je u stvari kondak svetom Dimitriju i pesma svetom Dimitriju na kojoj sam napisao da na stihove vladike, svetog vladike Nikolaja.
Bata Rakić je duša i telo muzičke scene ovog grada. On je čovjek iz vanredne pokretačke energije, velikih organizatorskih sposobnosti i ljubavi da ovaj svet učini boljim mestom i kao takav je redak u ovom gradu. Pored tragova koje je ostavio u svakom žanru muzičkom u ovom gradu, od dečije muzike, popa, roka, džeza, ono što je najupečatljivije, to je svakako oblast duhovne muzike i njegov rad kroz crkveni hor Branislav Nušić. Svake liturgije, svake nedelje, svakog bogosluženja, Petar Rakić sa njegovim horom nam šalja osnovnu poruku, a to je da će samo ljubav spasiti svet, ljubav prema Bogu i prema bližnjima. To je Petar Rakić. Zaista, neka bi mu Gospod Bog podario svako dobro, jer sve što radi, radi u korist crkve, na dobrobit našeg naroda, na dobrobit našeg sveštenstva, na dobrobit našeg hrama, na jednu lepotu, na jednu blagodat, na jednu veliki blagoslov koji se zaista ovdje dešava u našem svetom hramu, a da je i tako, to se zna, jer naš Petar Rakić dobio je najviše odlikovanje ispred Srpske pravoslavne crkve, orden Svetoga Save, i taj orden uručen mu je baš na Svetog Dimitrija prošle godine. To mu je bila najava za Svetog Savu kada su pevali u hramu Svetog velikomučenika Georgija u Prizrenu. Zaista naš vladika je to ispunio, to obećanje, i zaslužno ga i dostojno nosi. Kažem, radost iz mnogo razloga, jer taj hor samo daje radost. On ne služi samo našem hramu, on služi srpskoj kulturi, jer nema te manifestacije kulturne, duhovne, da kažem srpske, bez našega hora Petra Rakića. Kakav je Čika Pera Rakić? Odličan. Čoveka, super. Stvarno, nema šta da kažemo njemu, odličan je. On može da nas uputi na pravi put i samo najbolje od njega možemo da naučimo. Veoma je duhovit, zna da bude strog kada je to potrebno, ali uglavnom tu je da nas izvede na pravi put i nikada mu ne zameramo ako nam nešto loše kaže, to je uglavnom da bismo mi bili bolji ljudi. Upravo smo prisustvovali još jednoj svetoj liturgiji u nedelju. Je li to praksa kada je crkveni hor u pitanju? Ili da, je... tradicionalno, znači svake nedelje na bogosluženju crkveni hor peva repertoar je, mislim, savladan. U jedno, recimo, na probama se radi neki drugi materijal, ta isto, i u duhovnoj muzici, znači drugi repertoar, recimo spremamo večernju, i to veliko večernju, a nedeljom se peva liturgija. Ovdje smo pred hramom Svetog Dimitrija, severni deo Kosovske Mitrovice. Da. A hor je pre 20 i nešto godina započeo svoje pojanje u hramu Svetoga Savu u južnom delu grada. Da. Ajde da se vratimo na te početke možda. Pa da. Koliko je bilo članova u početku? Pa u početku, prvo da kažem da kad sam ja osnovao hor, kad su me sveštenici pitali, pa prvo kako ćemo da damo ime horu? Ja kažem, što znam, rekom, nije mi palo na pamet. Pa kaže, pa ti znaš da smo mi imali, kaže, crkveni hor Nušić. I odmah mi je bilo, kako da Nušić, kakve ima veze Branislav Nušić sa crkvenim horom? A da, kaže, jer je kao, Branislav Nušić je bio konzul i rekao je, na ovom mestu ima da se napravi najveći, najlepši, najviši hram na Kosovu i Metohiji. Čak i Aleksa Šantić posvetio toj gradi, to smo... Ja kažem, nema šanse da ja sad dajem neko novo ime, ja nastavljam tradiciju Nušića, Branislav Nušić, tako se zove hor. Čak pa smo mi posle pričali da je to bio zbratimljen hor sa Kruševcom, ne znam sad to su imali, ima sve, to je negdje zapisano, ja nisam mogao da pronađem, ali po priči znam. Da ne kažem da sam ja sam bio tu, ja sam imao tu Čikaca, Despotović je bio tu, sveštenstvo, isto, da ne pričam po
pop spase. Posle prve liturgije gdje smo pevali samo Amin i Gospodi pomiluj i mi silazimo dole sa galerije, a on izlazi i Otara kaže, e sad mogu da umrem kad sam doživio da mi je na galeriji otpevao hor. To je strašno sve. Naravno, bilo je i tih srećnih dana, radilo se dole, naravno da ste posle toga sredinom 99. prestao je sa radom hor, odlazak u Herceg Novi, tako usledio je, da, pa opet povratak. To je četiri godine, pa tu je da za vreme četiri godine niko nije mogao da sanja da ćemo da doživimo to. Da ja budem isteran iz svoje kuće, mislim, po nekoj civilizacijskim i onim, to je maltene treći milenijum, da ja odem iz kuće sa dve torbe i sve to nisam mogao ni da sanjam. Međutim, eto, desilo se što se desilo. Ja je bila kuća u južnom delu, konkretno. Blizu hrama. Ona je bila ispod gimnazije onda. Pa, znači, hram je bio veoma, veoma blizu. Tu su vršili i probe svoje, tako? Da, probe su bile u parohijskom domu gde su bili sveštenici, pa smo poslali u staru krstionicu. To pa kad je otac Miljko postavio ono podno grejanje, onda smo u hramu tu gore i baš to na galeriji smo imali svoje, tu smo imali, ja sam imao jedan kredenac gde sam držao moje note i sve to. Mislim, u početku bilo problema i sa tim notnim materijalom i sve to, dobili smo iz Prizrenske bogoslovije, smo dobili tu, međutim kasnije sam imao sam neke kolege koje pevaju u horu Radio Televizije Beograd, jedan sam rekao, da, kaže, onda su oni meni poslali taj materijal i hvala Bogu, pojavili su se, jer prve materijale koje smo imali, to se fotokopiralo, samo Trepča imala aparat za fotokopiranje. Ono što mi interesuje sada, znači, to je taj početak crkvenog hora Nušić u južnom delu grada. Naišle su te, da kažemo, zle ratne godine i, naravno, hor je prestao sa radom, odlazak vaš u Herceg Novi, a nakon tog i povratak. Kako je ponovo zaživao hor u severnom delu grada? Dok sam u Herceg Novi vodio taj hor, jedan predivan hor, predivne ljude koje sam imao. Po čijem blagoslovu? Pa ja sam bio, svirao u Herceg Novom posle našeg bombardovanja, tu mene zvao, prijatelji smo, Vlada Georgijev, ja sam svirao u njegovom kafiću tamo. Jer on je ranije dolazio ovde u Mitrovici kod mene kući, prve jazz kasete je dobio ovde na insistiranje Bata Čvače, Božidara Marjanovića, on ga je doveo da kaže, dođe, čuješ kako svira ovaj čovjek, on ima, vidi ga, klinac, 14-15 godina, ima uvo kao slon, odlično čuje sve to. I stvarno on je dolazio, jedan klinac, jedan malo plavi, tu i mi mu snimali one C90 jazz kasete, nemoj da slušaš one, šta ima, slušaš one njihove tamo pesme na dva akorda, on slušaju vamo ovoje muzike i to. I on je radio stvari sa njim, dobro, ja sam svirao tu. I onda su mi rekli, zašto ne bi pevao, jer ovdje je bilo katastrofa, neizvestno. Prvo, ja nisam imao gde, rekli su mi, ajde pero, uđi negde u neko, ili dole sam iz teran, bio sam bio kod čikace onda, kad se vrati, čeka se deću i sve to. I onda jednostavno dobijem da radim sa crkvenim horom, posle 50 godina obnovim im hor. U Herceg Novom, tako, na... Molim? U manastiru? Ne, u manastiru. To je crkva, ona u centru Herceg Novog. Otac Đorđe Orović i njegova porodica nas prime u njih, u parohijski dom. Dobijemo stan, sve to. Otac Justin, koji je bio iguman manastira Savina, zaposli moju suprugu u Meljini, u vojnu bolnicu i ja ostanem. I odjednom sam sve imao. Znate, ono što imao sam i članove i dobre pevače. Posle tri godine, ja sam im dao svoju reč za tri godine, ja sam ostao četiri godine. Imali smo neka dešavanja i morali smo da se vratimo ovde i porodica i sve to. Ovde smo bili, čerka nam, deca su nam bila ovde, mi smo se vratili ovde. I što bi rekao i otac Justin, kaže, potrebni su i ovde. I otac Đorđe mi je na kraju rekao, tako da sam se posle vratio. Idete li povremeno u južni deo grada, u hram Svetog Save, koji znamo da je doživio razaranja 17. marta 2004. Od razaranja, od hram kad je bio totalno crn, jednostavno plamen, od tada mi nismo uopšte prestajali. Mi smo išli
za Vaskrs, za Božić i za Svetog Savu smo išli. Sad kako je ovo, mislim, idemo sve i praznika, čak smo imali do sad dve liturgije, gde nam je vladika Teodosije služio, tako da počinje crkva da živi, mislim, sa liturgijama, sa bogosluženjem i sve. Da, nije lako kad se ode tamo, verovatno, slede i sećanja, a posebno naviru na taj 17. mart 2004. Mislim, to je... Ta vaskršna liturgija je posebno bila upečatljiva. To ja nisam u stanju emotivno da preživim to. Ako bude taj insert, ja to pobegnem. Ja stvarno ne mogu to da... Ne samo ja, nego svi članovi hora koji smo taj Vaskrs doživjeli. Nažalost, na Vaskrs, na najsvečaniji, ono što mi doživljamo to tako. Ali to je imalo svoju poruku, mislim, za sve nas, da kad je najteže da... da u svoje duhovno jačamo i da budemo još jači. Što se i potvrdilo, naravno, kroz godine koje su sledile, hor je... Sve. Imao brojne nastupe, je li tako, nakon toga, imali ste i međunarodna priznanja i... To je posebno. Mi smo dve godine, u stvari, išli smo na takmičenje pravoslavnih horova, evropskih pravoslavnih horova, na takmičenje u Poljskoj i u svojednoj izvanrednoj, da mi kažem kakva konkurencija bila, horovi iz Čehoslovačke, iz Bugarske, iz Poljske, Belorusije, sve to i mi osvojimo drugo mesto. Grand Prix osvojio hor iz Bjelorusije, ali to su, da kažem, školovane glasove. Mislim, gde ćete vi u Mitrovici školovane glasove maltene, pokupim deca iz škole i tu ili iz muzičke škole, pokupim decu i dođemo i osvojili smo drugo mesto, ali to je jedan takav bio entuzijazam samih članova, što kažem ja neki put, pa se sećate, pa nije ni čudo kad smo posle probe, ja izgledao kao bokser posle 12. runde, ceo znoj, tu peškiram se, tu i mi smo stvarno ostavili utisak. A to je taj utisak što smo dobili nagradu, nego što nam je vladika Sava, koji je bio prisutan na otkrivku, jednostavno kad smo mi završili, onda su svi ustali. Ustali i dočekali nas sa tim aplauzom i sve to, tako da to samo može jednom da se doživi jedan takav aplauz i normalno dobili smo drugo mesto, druga nagrada. A sada gde krećemo? U koji deo života Petra Rakića? Sad ide, ne. Ja sam uvek to volao da balansiram. Ako je u crkvi, onda ćemo da budemo u crkvi, da ispoštujemo samu instituciju crkve i svojom garderobom i ponašanjem i sve to. A sad idemo inkognito tamo na šekaj. Mada, kaže, možda ste primetili, ja sam rekao, da znate, u nedelju je snimanje, skockajte mi se malo. Tu oni su se malo, normalno, devojčice napravile malo frizure i sve to, ali mora da znaju
kako se ponaša. A sad su oni u inkognito. To je kafe bar, verovatno. Jeste, idem tu u jedan kafić gde ih ja odvedem tako posle liturgije. Tu popijemo piće i onda smo slobodni. Ja im kažem, sutra ima proba i vidimo se sutra na probi. Dobro, svratit ćemo mi i do inkognita. Posle toga moramo da vidimo i nešto iz porodičnog albuma. Kući sam vam pripremio kao jedna soba, kao muzej, samo slike, tu, pošto porodične, što onaj tačno ovi periodi o kojima smo pričali, ima one slike, pa i tu da... Je to u blizini negde glavnog mosta na Ibru? Jeste, odmah pored Dolčevite, tako je, tako je, idemo. Ekipa, dobrodošli u moj dom. Baš mi je drago da ste došli, da vidite, eto, gde živim, šta radim, da popijemo jedno piće, 23 dana kako radimo, baš mi je drago i milo, jednostavno iz moje kuće, Radio Televizija Priština, ja sam radio na radio tolike godine i stvarno mi je drago da ste došli. Koje su to bile godine kada je Pere Rakić počeo radni vek u RTP-u? 69. godine sam se zaposlio u Obiliću, radio sam kao hemijski tehničar. 69. 72. godine sam počeo da radim Dečiji festival za akorde Kosova, položio audiciju i radio skoro do 90. 91. godine u Radio Prištini u zabavnom orkestru kao gitarista, da kažem, kao profesionalni gitarista. Koliko godina? 19 i po 20, tako, u radiju. Pola radnog veka, bukvalno. Pa, tako je, a 80. godine sam počeo da radim i tamo, a da predajem klasičnu gitaru i dobio sam dozvolu od mog profesora Ehat Muse, da prvo možeš da slobodno u muzičkoj školi da predaješ klasičnu gitaru, tako da sam i u muzičkoj školi. U kojoj muzičkoj školi, gde? U južnom delu, u muzičkoj školi, da. Dobro. I sad penziju iz muzičkoj školi, znači on malte ne kao hemijski tehničar, samo 2,5 godine radio. Dobro. Znači nastavni gitar, tako, to je ono pravo zvanje. Da, pravo zvanje, baš. A od naroda sam dobio titulu profesora. Dobro. Kako se Pere Rakić jednostavno uvuku muziku da bi muzika postala deo njega? Počeo sam da se bavim muzikom, ako računam to, da sam počeo da sviram violinu u muzičkoj školi. Mislim da, kao svako dete, ništa naročito, ništa, nikad nekakav favorizovanje da sam ja talenat ili ne znam što, jednostavno
bolje ga maknite ga sa ulice, nek ide u muzičku školu, nego to. Imao sam tradiciju, otac i stric. A ko je to rekao? Pa, moji su roditelji govorili to. Ipak tamo gde smo stanovali u južnom delu, to je bila jedna prometna ulica. Nisam imao dvorište, nego da ga maknemo sa ulice, jednostavno da me ne zgodite, ne kola. Nisu bila onda kola, nego fijakeri i možda po neki auto. Ako prođe jedan auto, onda u Mitrovici pričamo o mom detinstvu. I onda su me sklonili, ja sam u muzičkoj školi krenuo kao predškolsko, pa onda sam iduće godine krenuo u školu i kao prvi razred muzičke škole, pa sam jednu godinu čak i ponavljao. Zato to samo da ostanem duže, da me maknu sa ulice, ali to je muzička škola. A ono ostalo što sam si pitao, odakle to, ja mislim da sam imao dobre učitelje. Kako, recimo, dok sam svirao violinu, jednom profesor koji mi je predavao violinu, on je jednostavno svirao i čelo, on nam je često svirao. I onda jedno poznanstvo sa Dobrivojem Baskićem, sa jednim nastavnikom, sa jednim izuzetnim kompozitorim koji je osvajao nagrade na Opatijskom festivalu tu. I on je bio ovde u Mitrovici, je bilo kao jedna muzička figura koja je znala da organizuje sve to. Sa svim ovim ostalim ljudima koji su svirali, koji su u ono vreme kad mi dolazimo, slušamo, ja sam, rock'n'roll, Tommy Steele, Duran Eddy-a, gitariste, sve to. Početak rock'n'rolla, ja pričam nekom vremenu, kad sam ja svirao nekom tamboraškom orkestru, treći, četvrti razred, smo počeli tu, svirao violinu, ali ovamo uvek nešto kao tako rock'n'roll, taj rock'n'roll, pa onda Elvis Presley, pa onda rad sa muzikom, recimo taj Dobrivoj Baskić je organizovao jedan kamerni orkestra gde je bilo 15 ovih violina, pa su bile, truba je bio, recimo Aljo je svirao, Kačamako je trubu svirao, pa je neko bili klarinetista, bila je to kompletna ritam sekcija, svirali smo, to nisu nikada zaboravim, to sam dobio životnu lekciju, sviramo gitara Romana, onda sam ja morao da sviram na uvodni tantarla, ta pa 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 pa, tantarla pa pa, i sve to, ja sam to navežbam, morao da navežbam, to ja sam počeo tad malo violina i počeo sam sa gitarom nešto. I ništa, ja sam to navežbao kući i sve to, i onda ja nisam imao električnu gitaru, oni su nabavili električnu gitaru, doneli na probi, tu čekaju, mislim, ja se uspavao. Ja dolazim na probu i on kaže, šta je to bilo, ja sam se uspavao, ono, sad će kaže, u hodnik, i dobio jednu šamarčinu. Znači, čvrga je mala. Ne, šamačina. Klasična šamačina. Nabavili su mi električnu gitaru, pojačalo sve i oni svi stariji od mene čekaju da ja, gospodin, dođem koji sam se uspavao. Taj šamar je ostao šamar života. Nikad više Pera Rakić na probu nije zakasnio. Nikad u životu. I znao se da budem principijalan, da budem da. I on me naučio, kažem, profesionalizmu i taj rad sa njim. Peru znam od srednje škole, tako nešto. Pre toga čuo sam da je bio Mangupčić mali. Zaživeo kao srednjoškolac, kao hemijski tehničar, naravno počeo da se bavi muzikom i usavršavao gitaru. Perinu energiju svi znamo, koliko je uporan, koliko daje od sebe i za muziku i sve što radi u životu, mislim, takav je čovjek, koliko ga ja znam, i ne treba pričati o tome kakav je čovjek, a o muzičaru još i manje. Kad čujete Petra Rakića, onda odmah pomislite na džez. Nažalost, ili na sreću, neka imena i nadimci su vezuju za ono što rade, a Petar Rakić čitavog života ide po žici, ali gitarskoj žici, i to veoma uspešno. To je mitrovačko dete koje je sklonjeno sa ulice i gurnuta mu violina u ruku po njegovoj priči. Povedite dete u muzičku školu da ga ovde ne zgaze jer tamo je bila pijaca. To je Perina autentična priča i ja verujem u nju. U Radio Prištini gde je dete, to je bilo definitivno da sam se opredelio, da sam zavoleo muziku. Ima jedna poslovica kad kaže, kad ustanete ujutru, šta prvo treba da uradite? Pa prvo kaže, otvoriš oči i prst ide na play, znači pustiš muziku, pa onda završavaš sve ostale poslove. Pera, svi znaju, on je jedan od najvećih medijatora muzike. Znači, bilo od klasike do crkvenog hora, do
svih organizacija, čak i dečjih festivala. To je jedan korisan čovjek koji je, što kažu, živi za muziku i muzika živi za njega. Peri je znači kao drugaru, kao čovjeku, mogu kažem, nešto najbolje, pošten, vredan, radan, veseo, ume da napravi štos i često, mislim, evo sad, gdje god da ga nađemo, baš će neki vic ili neka, da osmehnuće, mi ga zovemo legend, legendo, gdje si, o, evo, tu smo i tako popričamo. Mislim, sve najbolje o Peri, stvarno. Izvanredna ličnost. Šteta što takvih ljudi, mislim, nema više. Mitrovica je sa Perom Rakićem dobila jedan, kako da ga nazovem, kult grada, gde se zaista sluša dobra muzika, gde mladi ljudi jako dobro poznaju muziku, gde, nažalost, nije većina otišla u krajnost jednu drugu, ali ima mnogo mladih ljudi koji poznaju muziku zahvaljujući Peri Rakiću. Ovde sam vam pripremio kao jednu izložbu, u stvari sve ovo što smo pričali da potkrepim sa fotografijama, možda nisam mogao tako detaljno sve, ali u principu to je. Pa evo ono, kad smo završili, pričao sam o porodičnom stablu, ovde je baš fotografija cele moje familije, kako mog dede, babe, mog oca, strica, mojih stričeva i ja tu jedino, da, i majke, i jedino sam ja ovde na ovoj slici gde sam, ne znam, preko imao 3 godine možda. I sad, posle toga, ceo taj, evo, period iz muzičke škole, ovde, onaj tamburaški orkestar, evo su ovde, ovo što sam pričao, da moji učitelji koji su bili, tu je Dobrivoje Baskić, tu je jedan Aljo Kačamako, tu je, recimo, tad me osetio da sam kao talenat za gitaru, ta Spirić me, on je bio u studentskoj organizaciji, Dobri Spirić, jeste, on me je uzao na 60. godina, daj djete da sviraš nekom. Evo mi je ovde Ljupče sa Majom, kada je bila Maja, mala moja Momira i mali Đorđe. Evo ga ovde period, to je period Plamteće zvezde ovde, taj period. Ovde prva postava sa saksofonom, sa Miomirom Ristićem i svi ostali, Ljuba Jakupović. Moram da napomenem ono što sam rekao, da sam imao podršku od svoje supruge, prvo od svoje supruge, od dana kad smo se zabavljali, Dostana Rakić, znači Tanja, mi je moja Dosta, od zabavljanja, kako smo se zabavljali, pa da vam kažem sad, 44 godine smo već u braku, ja non stop imam njenu podršku i nikad mi nije stala. A ovde, ovo mi je sad, da Bog sve snašlo, ono što je snašlo i mene i svakoga od mojih prijatelja, znate ono, kad duhovno, i kad imate porodicu, pa imate svoje decu, pa jednog dana imate svoje unučiće, evo tu su mi unučići, eno mi Danica mi je najstarija unuka, eno mi ga gore Sportakus, to je Todor, eno ga Dule, to je Ule, a ovo mi je Lenka, Lenka Enka NKK, dedina devojka, to vam je to, i deda sa njima za Božić, tu eno mi imate tamo još jednu sliku. Tu su mi Đorđe i Momira. I što da vam kažem, mislim da mi i duhovno i fizički mi je osmišljen život. I ovo je na kraju, moram da kažem, da je u stvari ovo je moj život, ovo je, nisam uzalud živeo. Jeste sve lepo i svoje, dobio sam i decu i unuke, nek su živi i zdravi i sve to, ali ovo je jedna nagrada za, da li je sad to taj muzički život, u stvari ne, ja bi to pre rekao, jedan duhovni život koji je to u meni, pogotovo od onog trenutka kad sam počeo da radim sa horom, da sam zavoleo tu crkvu, prvo crkvu, pa onda i tu crkvenu ili, kažem, duhovnu muziku, orden Svetog Save drugog reda. Ja mislim da na Kosovu i Metohiji nema posvećenijih čoveka od Petra Rakića. Gde god zagrebete kada je svijet muzika u pitanju, tu su njegovi prsti. On je
do te mere posvećen, do te mere snažan, do te mere daje sebe drugima, da ostaneš bez teksta, bez riječi, bez objašnjenja kako taj čovjek stiže, kako može i koliko sebe daje drugima, ali mislim da se na njemu zapravo najviše ostvarila ona rečenica da koliko sebe drugima daješ, toliko te ima. I zaista je nesebičan, poseban, posvećen, važan i jedan od najvažnijih ljudi u našem kulturnom životu sigurno u proteklih 15-20 godina. Pera Rakić je pre svega vernik, pa ni jedan vernik ne može da bude loš čovjek, bez obzira na sve priče. Tako da je najveći kvalitet njegove, sad sam malo i uzbuzen, kažem što je on nas učio životu, poštovanju, ljubavi, i strahovito veliki uticaj i trage ostavlja ne samo na mene, pa moja deca, moja majka. Moja majka dan danas kad spremi neku dobru pitu, da mi je Pera tu da provada. E, to je Petar Rakić. Nevezano, muzika, sve je to okej. Okay. Njegov taj deo koji je nemerljiv, ali ta prisnost, on je član, to mu je najveće bogatstvo, možda ni sam nije svestan, da ima jedno, ja mislim jedno 50-100 familija, da je on član familije. Svi koji se bave muzikom u Mitrovici su Perini đaci. Mislim da je tako. Sve koje je poslao u velike škole su Perini đaci. Poslao ih je na, mogu da kažem, svetsku, evropsku, sigurno Akademiju džeza u Gracu, on ih je spremao na prijemni, svi su oni položeni. Petar Rakić je genije ovog podneblja, slobodno mogu da kažem, ne preteruje. On vodi hor, ja ne znam samo koga više voli. Da li voli više crnočku muziku ili više voli Stevana Mokranjca. Mislim da tu podelu nikad neće uspjeti ni on sam da napravi. I kada se radi o horskoj delatnosti Petra Rakića, to je jedna velika patina. On je jedini uspeo da obnovi hor koji je nekada davno osnovan u Kosovskoj Mitrovici Branislav Nušić, a Srpska pravoslavna crkva je priznala i prepoznala njegov rad i odlikovala ga je ordenom Svetog Save. A šta reći posle Svetog Save? Priča o čoveku melodije, čoveku harmonije, čoveku za sva vremena. Gledali ste priču o Petru Rakiću.